Većina zna već sve u vezi ove prihrane azotnim đubrima, prihrane ječma i pšenice, međutim, gledao sam neka videa tu na internetu i na Facebooku, na YouTubeu, pa sam vidio određenu nesigurnost kod nekih ljudi kada je pitanju ova tema, preko ajde još jednom da pređemo. Ali pričat ću neka moja pravila, da ne bude da je to kod svakog važi, pričat ću neka moja pravila osnovna kada je pitanju prihrana ječma, ne samo ovo u rano proleće, nego tokom cele vegetacije, pa nadam se da će svako naći nešto korisno za sebe. Ajde krenemo od toga da prihrana, hrana, sam naziv kaže, znači nije dovoljno da jedete jednom dnevno pa da se prejedete, nego trebalo bi, recimo, nešto normalno je 3 puta dnevno jesti, onako umereno, i to će vam dati najbolju formu. Tako je i sa ječmom i pšenicom, znači prihranu treba podeliti tokom cele vegetacije. To ja radim tako što, mislim, ne radim uvek, ali onda dobijam najbolje rezultate kad prvo, kod pripreme parcele, znači oranje ili tanjiranje, izbacim NPK, 3,16, obično to bude, i tu već ima nešto malo azota, 16%, ima fosfora i kalijuma. Druga prihrana je ovako, šta ja znam, rano proleće, zima ili rano proleće, kad već sve zavisi od vegetacije, na primjer ovo je sad pravi trenutak iza mene, i onda posle, već onako kad se prska protiv korova i nekim insekticidima, onda treba još jednu prihranu, barem volim još jednu prihranu da izbacim, dalje to ne rastopim neka jarina đubriva, azotna đubriva u vodi ili nešto, kupim baš namenski onako preko lista prihranu, tako da te 3 prihrane ja radim obično, trudim se da te 3 prihrane uradim na ječmu, pošto ja obično ječam radim, i onda sam najsigurniji, nisam siguran, ali sam najsigurniji da ću onda dobiti najbolje rezultate što se može od te date sezone izvući. Sad što se tiče kada prihranjivati, pa ona je prva prihrana pre pripreme parcele i ono kad se prska protiv korova i insekticidima, to nije teško, to ne može da se promaši. Međutim, ova prihrana azotnim đubrivima u rano proleće, šta ja znam, februar, mart, kad već, to je malo komplikovano, naročito u zadnje vreme, pošto jako slabo stojimo sa padavinama u tom periodu, tako da retko kad to uspe. Evo, ja sam ovo jutros izbacio na ovu parcelu đubrivo, zato što je blato, sad ne znam koliko se vidi, ali evo blato je, evo blato, tako da nadam se da će to upiti. Bilo je kiše, ali nisam mogao onda da pogodim da izbacim pre kiše, pa eto sad posle kiše, ujutro je bio mraz, biće neki snimaka sad posle ovoga, a sad je popustilo, tako da ne znam kad sam ovako pogodio. Nije ni ovo idealno, da se razumemo, dobro, bilo bi mnogo bolje da sam izbacio pre kiše, ali je ovo mnogo bolje nego ono prošle ili pretprošle godine kad sam malo te na suvu zemlju bacao i nije padala kiša, ne znam, nekoliko dana. Sam datum kad treba izbacivati, to ne treba kalendar gledati, nego treba gledati fazu u kojoj je ječam ili pšenica. Evo ovako kad krene malo da zatvara redove, što bi rekli, jel tako, onda je najbolje. Znači nije ono, prošle godine u februaru je već koliko je bio veći ječam, a sad je onako normalno, barem ova parcela. Nije svaka parcela ovakva, ali ova izgleda solidno. Sad šta izbacivati? Ja izbacujem 100 kila pola ana i ureje, znači 50 kila ureje i 50 kila ana na jutro zemlje, to je nekih 85 kila ana i 85 kila ureje po hektaru. Zašto? Zato što ureja ima kao kasnije deluje, a an ranije deluje, malte ne onako odmah nakon izbacivanja, i onda obezbedim kontinuiranu
prihranu azotom. Neko onako izbacuje prvu ureju pa kasnije i onda dejstvo naiđe u istom trenutku. To mi je bez veze. Ja ovako isto vreme izbacim da imam kontinuirano dejstvo. Znači to su neka osnovna pravila koje ja pokušavam da pridržavam da bi što bolji prinos imao. Naravno treba paziti i na kako se zove, na troškove, da ne bude više štete nego koristi. Ali ono najbitnije, kažem, ovo prihrana u ovoj fazi, prihrana krajem zime, treba pogoditi. Znači pazite, nemojte na suvu zemlju izbacivati, u roku od 2 dana smanji se na 20-30% ispari, mislim 60-70% ispari u vazduh za 2 dana. Znači obavezno pred kišu ili na blato, naravno ne uđete u blato, nego ujutru kad smrzne izbacite pa poslije to kad popusti da to upije. Tako da to jako treba paziti, jer nisu, naročito ni ove godine, nisu jeftina đubriva. Znači računao sam nekih, šta ja znam, 100 kila đubriva, to vam je negde, šta ja znam, 50 evra. Pa to je negde 200 kila, koliko? 200-300 kila ječma, na primjer, po trenutnim cenama, tako da nije to jeftino, to jako treba paziti, to je najbitnije. A dalje ne bi da komplikujem priču, ajde da vidim par scena iz samog rada. Evo -2, -3 stepena je, krećem sa prihranom ječma. Jučer sam provjerio poslijepodne, bilo je baš blato bilo na polju, evo sad je smrznuto, tako da očekujem da i danas poslijepodne bude blato pa da to lepo upije. Evo kombinacija. Evo ga. An, ureja. Pola ureje, pola ana. U ovoj fazi mislim da je to baš odgovarajuće, tako da ruke mi se smrzle, idemo. Evo ga druga njiva. Evo sad je 9 sati, još uvijek je smrznuto, ali inače blato, kažem, jučer sam provjeravao. Ovdje je bilo uzorano i odmah slabije izgleda ječam. Ali ok, nije tako strašno. Komši, pšenica njegova, nešto u boljoj kondiciji. Nije loše, ali moglo bi biti i bolje. U suštini ovo mi deluje kao taman trenutak kad treba da izbacujem ovo azotna đubriva. Aj probat ću ovdje da snimim nešto. Gledajte ovdje kako bolje izgleda. Ok, i sunce tako sija nekako da ovdje bolje dođe do izražaja. Ali ono što je prednost ovdje, ja mislim da je zbog toga bolje izgleda što je nešto gušće sejano. Tanjirano je, ono malo prije bilo orano, ovo je tanjirano. I ovdje je bačeno i NPK 316 100 kila po jutru pre setve. Tako da ovdje sam se malo više potrudio i bolje izgleda. Tako da, aj probat ću sad, ono malo pre nije se dobro vidio iz traktora, prljave su prozore, valjda će sad bolje biti. Ovo je jako zadnji moment bio. Evo vidite.
Ok, nisam usvinjao njivu, evo ne vide se tragovi, ali jako zadnji moment bio. To što kažem, ima blata, tako da konačno, evo ovdje sam malo, ali nije strašno. Znači, bit će blata, konačno sam uspio da dobro uradim prihranu. Ajde da vidim kako. Dobro, znači 100 kila ukupno idem po jutru, ili 170 kila, 175 kila po hektaru, ali ok, koliko toliko ja mogu da pogodim, nemo što tako baš idealno. Onda mi ovako deluje ko da je još, evo, na noge se ne lepi, ali ne smijem, imam još jednu turu, ali ne smijem to da se igram. Tako da to je to, idemo. Evo ga, sljedeće jutro, nisam mogao da nastavim juče zbog blata, evo ga, ujutro je 6:30. Ovo mi je ostalo još ova parcela, ovo najveća. Ne izgleda ni ovo loše, ali definitivno slabije izgleda od onog juče što sam pokazivao. Ok, ovo je i druga vrsta, ono je bio Aksereal, već sam zaboravio naziv, a ovo je Bingo ječam. Mada je ovo ranija sorta, trebalo bi više da se zaleći, ali nešto neće. Malo sam se preračunao sa đubrivom, nije mi ostalo dovoljno đubriva za ovu parcelu, tako da ću ovdje ići samo nekih 140 kila po hektaru ili 70-75 po jutru, tako da ću morati preko lista da radim neku bolju prihranu definitivno. Ono što sam pričao da je 3 puta treba jesti tokom vegetacije, ona prihrana će biti izgleda mnogo ozbiljnija zato što sad nemam dovoljno đubriva. Ok, ajde vidimo kako će ovo ići. Evo ga, završio sam i ovu parcelu. Sedamdeset, 75 kila po jutru ili neki 150 po hektaru. Nije 150, 130 po hektaru. Manje, ali ajde ići ćemo ozbiljniju prihranu preko lista. Definitivno. Ne znam, ovaj Bingo mi se uvijek dobro pokazao, ali sad nešto baš i nije. Ali ok, bolje ovako nego ono prošle godine. Ajde da se podsjetimo kako je prošle godine bilo, negdje krajem februara. Evo kao što vidite, evo tu sad vidite trag gaženja. Boga mi narasto je ovaj ječam početkom marta, još ne sjećam se kad sam imao ovoliko visok ječam, ali eto. Takva je zima bila, nikakva. Znači bolje ovo definitivno. Ništa, mislim da ste ovdje vidjeli stanje ječma. Ne bi sad to nešto puno da filozofiram dalje. Kad budem radio prihranu preko lista, onda ćemo imati konkretnije rezultate. Moći ću bolje da rezimiram šta je bolje, da li orano, da li tanjirano, da li ovo vrsta, da li ona vrsta. Znači to je šta je znam za nepunih mjesec dana, tako da sa ovom temom ćemo se tad vidjeti. Pozdrav!